Ajde, izjavite mi nešto na kameru kako vas snimam. Snimam. Crne noći, znači snimamo. Ne, nisam to. Lele, što je lep, golem čovjek. Vaš. Ajde. Raži, hvala ti. Ćao, čao. Ćao. Snimam te, bratko. Izjavi nešto. Uvijek da se svetiš mene. Za moje Švede. Za Švede. Vi ne znate kako ste poslali ovde. Da upropasti ovu Srbiju lepo. Nije ovo Srbija. Golem frajer. Ne biš? Šta ti misliš da mi zaronimo malo, a? Ajmo, ajmo pilet. Zajedno sa kamerom. Kaj? Aj, pače da ti se smanji malo. Li, ne. Vidi moja sestra. Gledaj, ti. Snimi me pored se. Ajde. Ja ću preko nje. Jao. Najlepo, počinu. Neću da se grli. Sad je opasno, sad je i ona prenosi. Beše lepo. Čekaj, kako je, koji djavo samo tebe snimam? Ha? Koga ću? Djavo, šta je voda, ljudi, a? Sandra! Lepo li je? Koji se ti smrzao se? Beje! Beje tamo! Beje, ti bej! Šta hoćeš ti? Gde, Skopčanin? Učimo! Katarina! Uči svoj peši! Peši tako moje majke! Šta će dati za majke? Da te uzim! Neću, ne volim Katarinu.